Odavde, a? Ajmo odavde. Vidi što sam našao, je. Super romantika. Šta je smiješno? Pazi ovo je. Pazi ovo. Velika? Hoćeš da iscedi? Pa pokuće. Pazi. Mislim da ti još nije zrela, znaš? Nije. Mislim da treba sačekaš svoju temperaturu. Pa pusti je. Pa ne mogu. Jel imaš neku majicu da mi pozdraviš? Samo sam ovo ponala. A nemam ništa, nisam vidjela. Možda pitaš Milanu, brate, vidiš koliki je kofer uzela. Kao da ide na Sejšeli, ne na kampovanje. A pazi, bit će mi velika njena majica malo. Misliš? Pa ono... Misliš? Zbog te sisice, brate, sisata je ovolika. Pa pazi, medicinska sestra, znači... Da, mora da bude. A ne znam šta je povela Maju ovog Albanta, mislim šta ona kao sad nešto kao... Hoće da bude kao miroljubiva, kao svi mi, kao na jednom mjestu, ne znam šta sad kao sakupila sve kao narode, kao sve religije u jednom. Ja mislim da je ti stvarno sviđa, Drena. Znaš. Maja Maršala. Maja Tito. Maja Tito. I šta je sa tobom i Zoranom? Pa mi smo jako malo vremena zajedno. Tako da za sada nije ništa ozbiljno, što mislim ja bih voljela da jeste. On je divan. Da, baš emotivan. To mi je jako čudno za bikove. Bikovi su obično hladni s polja i užasno su rezervisani. On je potpuno suprotno od toga. Dobro, možda prikriva. A ti baš onako znaš za horoskop? Da, znam. Mislim, mene to zanima baš. Ja tako provaljujem ljude tako kad ih vidim. A kako? Pa zato što po karakteristikama. Aj, kaži šta sam ja. Neka devica ili vaga možda. Je li jasno? Vaga, da. To je karakteristično za vage da one stalno balansiraju. I štreberi su, druželjubivi. Vage obično imaju problem sa bubrezima. Okej, stvarno imam bubrezima. Ne, stvarno, znaš, ide da piški na svaki minute. A ja? Ne znam, možda neka lavica, pošto si mi tako... Priču, one su jake žene. Vidi veštar. Da, one vole da budu u centru pažnje i jako su dobre majke, užasno vode računa o sebi, ženstvene su. A ja? Ne znam. Ja, Rac, šta znaš? Da, jačevi su zreli za svoje godine. Aha. Kažem, šta je Dren u horoskopu? Dren?
Ne znam. Nikad ga nisam ni pitao. Hej, gdje si, ljubavi? Kad si došao? Pa ne, mi smo ovdje na Srebrnom jezeru. Pa cijelo društvo. Pa ne, htjeli smo da prespavamo ovdje. I što sad da krenem? Ej, društvo, ja moram da idem, ej. Ma moram u Skopju, mama mi je polomila nogu. Sad mi bus za 5 minuta. A javi se. Važi.